snimali baš toliko da se dere. Ajde, dobrodošli svi u moj novi video. Dobrodošli svi u Lane novi video i naš moj. Naš novi video. Ovo je već moj kanal postao. Tako ćemo ga zvati. 50-50, tako se zove. Šta radimo u današnjem videu? Sali, znamo nešto što ti obožavaš. Danas je dan kada ja ne znam da ću preživeti. Prosto najneočekivaniji dan za mene. Iskreno, idemo da jedemo nešto što ja volim. Sushi. Organski ne podnosim. Nikad nisam jeo. Postoji šansa da se otrujemo jer ne znamo da li idemo na 100% proverena mesta, a ne kriva ako nisu proverena. Ona naša restorane, kaže najpocenjeni u Dicu 2000. Ovo video će me koštati milion dinara, izvini. Ozbiljno, ko preživi priča, pa to za moje lečenje posle ovih sušija i te kako će da te košta, nisi mi osigurala pre videa. Tako da idemo u prvi restoran za danas. I pojavili smo se ispred prvog restorana. U pitanju je Moon Sushi and Bar. Moon Sushi and Bar. Anyways, mi smo u Makedonskoj ulici i dolazimo ovde da isprobamo njihov sushi. Jako ga hvala. I dolazimo iz budućnosti, samo što ga nisam. Nikad jeo da suši? Nikad, ja inače baš jedem suši. Ovo njihovo. Ajde sad idemo napolju, hoćete? Ovde imaju biftek, piletinu, a ti moraš suši. Preskupo mi je jako, vidim već cene. 1970 dinara. Dobro, ajde su suši. Bravo, dobar dan. Suši, možemo da uzemo jedan da podelimo, neki najbolji koji nam preporučujete. Jedno porcije. Jedno, da. Mislim za jednu osobu hoću da kažem, ali ćemo mi... Za jednu osobu se gleda da bude otprilike 12 zalogaja kao prosim. Tako da to... Može 12 onda da bude. Dakle, ljubaznost, konobar je bio... Čista desetka. Divan. Samo što nije zaprosio Leo. Odmah je došlo. Ja do kraja ovog serijala moram biti zapušena. Da, ja sve do... Ajde ovako, sad počeo retrogradni Merkur, a ti si u toj porodici guruva. Reci mi, da li vidiš da se ja udajem do kraja ove godine? A znaš kako, mislim, evo, crno je, vidim liniju, evo, liniju vidim, dečko na... Da, koli to može biti? Ne znam, ja... E, neki put. Neki put od utorka, baš utorak. Dobro, i s kim idem na taj put? Sa tim, na. Stvarno? Da. Ali ne znam kako se zove, ne mogu. Samo mi slovo, a možda kao... Jel ima neki inače influencer na van ovoga kako znamo? Ili ima neki na... Stylovan. Da, Stylovan. Ali ne Stylovan, ima S. On nije na. A on se zove Andrej. Dobro, ali ima... Andrej, nešto na Andrej. Anyways, bazičko nomare, meni je ovde 11 od 10, najiskrenije. A šta ti 11 od 10? Sunce obranili ove lišće iza. Zato što sam prošlo video objašnjavala da za ono desetku i to preko desetki mora da bude stvarno to kada je neko dve od sebe dala ti pomoć, ne kao što bi ovaj čovjek sad. Imaš ljudi koji su samo okej, kao rade svoj posao i to je ovaj čovjek da voli to da radi duži u ovom danu. Pritom primetio je Lejcu sa kamerom ovolikom i čovjek je nastavio konverzaciju, čak i krenuo šarmant. Dobro, ja nisam njega snimala, nisam remetila njegu u privatu. Volim što Ana uvek više snima tebe, Cana. Nije... Ti si više u kadru nego. Jako si postala ljubomorna na muziku. Jako ti su da ću sam sad kad samo pregovarate. A ja ću da... Da Ana radi za tebe, ali to se neće desiti i pod ugovorom. A pod ugovorom. Pa onda bi neki bolji ugovor. Naravno, mi ćemo to... E, vidjet ćeš lipo. Hvala. Hvala. Da pro... A ti nije gadno? Ne. Ona da je gadno. Nije, stvarno. Život je izmučila. Samo je lepo. Jaaaj. Kao na selu kod babe. To je Zova, šta je rekao Zova? Zova, Nana i baba unutra. Moram samo da kažem, mi gde god odemo, Cale redovno traži domaći jajsi. I breskva. Hoćete da postavim tri tanjira, ako ćete se dobro? Može, jeste, da. Ona ne... Vidite koliko fin čovjek. Lepo, čovjek je oživ, ima djecu. Ološu. Ja si ništa neću češti, Lea. Cale svaki put naroči, a isti svaki put kaže nikaka i ođen i fala. Reci da je lepa, lepi. Doći je trenutak da isti stvaro prele bude i da se ne žali. Jer čovjek se vidi koliko je fin, nije to ni da prekine naše snimanje, nego je fin ostao sačekao da završimo. I rekao, izvinite. Da bi pitao za tanjire. Izvinite, madame hair. I onda je rekao što treba. Zvolite. Hvala vam. Ovo je Epitet Pura Roll sa kraljevskim škampima. Ovo se zove rajs karolnica. Unutra vam je losos sa Philadelphia sirom. Gore se stavlja mali jedni škamp. Priliva se sa dva priliva. Jedan je yakitori koji je standardan japanski sos koji je neutralan na bazi soli. A ovo je žuti sos, to se zove samuraj kod nas. Hvala vam. Moram sam opet da dodam da se osjećam kao u Emily in Paris, kada došli neke da dolaze da ocenjuju kao nenajavljeni gosti da bi dali Michelin zvezdicu. Mi smo to videli i pa misle da smo to mi kada ulazimo. I onda zato ovako se potrude da se objasni sve. Ajde sada da ti ja objasnim sad život. Ovdje su sigurno sve. Hajde, Cale. I korišćenje što piće.
Jel spreman? Ne. Polomiš ga ovako i ovako uzmeš. Dobar. Ne, dobro. Najviše se osjeti krastavac, jako je dobar, probaj. Hajde. Ne, dobro. Pa ću ja samo uzim prst. Bravo. Ne, ovo sve je sad spravo, mnogo je lepše. A. Ali žvađi se od jednom nemoj tako na delu. Ne. Ali on ima predrasude, zato se ovako ponaša. Sve znam. Kako je? Odvratno. Stvarno? Ali sa žvaći ga lijepo sve da osjetiš. Butam sve. Dobro, ajde, drugi. Da provamo drugi. Lepi. Nije plaćena reakcija. Bukvalno. Ne imiti sam da li mi je lepo mi je ružo, ne znam. Kako sad i tri ovdje. Ej! Bravo. Lepo umoči cijelu rolnicu. Biće mi gano plazića. Žvađi. Žvađi. Jo, mi je dobro. Biće brutalno samo žvađi. Ja bit ćem promocionalkom deklama. Žvađi. Inače, cale ne zna, ali kažu da ako pojedeš previše sušija, mogu da ti se stvaraju neke valjda larve u tijelu. Petric, uglaj to, znam da ima tako nešto. To je mi savršeno, mislim se sam. Najdobrat. Ajde, Ana, ti probaj, molim se. Prvo ne, sviđemo se, a jede dalje. Ovaj je iskreno lepši nego ovaj. Ovo je nešto najgore u istoriji što mi pravi. Ana, jede da ne budu poslije komentarije, ne jede. A što bi jedeš ako ti se kao ne sviđa? Zato sam pregledan, pa ću nekako. Sviđa mu se, ne sam prizna, samo imaš predrasude, to je taj problem, ja sam to shvatila. Ovo je toliko ljuto. Wasabi. Iju. Jer je Lea slagala da kao, nemaju ni pravi. Znači, nije ja budala uze. Ajde probaj. Uzmeš suši, nasušio je, umočiš u svoje sos, dobro. Je ljuto, Lea? Jola žovčino, jao, sve za like. Najmanje. Malo, daj samo neki ukus. Ajmo ocene, ovako. Sushi je onaj prvi, bez ovog svega na njemu. 9 od 10. Ovaj drugi mi je 8 od 10. Ljudi, odmah da vam kažem, meni sam kompetentan da danas dajem ocene koje će se moći uvažavati. On je dražio da probamo sushi danas. Tu nije sramota. Ti si sinoć sedeli na sushi, ti si rekao, pa to što sutra ne bismo snimali da isprobavamo sushi umjesto ovog tijela. Šta cijelo delo za koktele? To treba ljudi da znaju, pišite u komentarima ako hoćete da snijemo isprobavanje ovog tijela. Ja ću dati 7. Zašto? Zato što je prvo mjesto da jedem sushi, prvi put u životu jedem sushi, da jedem, mislim došao da jedem sushi i to je to. Koji ti je lepši? Pa ja sam generalno jako tužan i razočaran. Uživati i bukvalno moja energija je uništena jer prosto ja volim da uživam u hrani, a ja trenutno ne uživam. A što ne uživaš? Evo ti sushi. Ja mrzim ribu, morske plodove, sushi organski ne mogu. Šta ako imam osip? Nemaš osip, pa vidjeli bi imam osip, čoveče. Gdje se to vidi? Na licu i tijelu ti dođe. To ti od vrijanja, ti uđu vidi kako je bezobrazan. Ljudi, okej, okay. Idemo u sljedeći restoran, ovaj je od mene dobio visoku ocenu, ljubaznost milion. Koji je sljedeći restoran? Ne, pored tebe sam pao i mjesec ništa. Idemo u Angry Monk, to je inače najelitniji restoran grada. Još što lažeš. Najzbiljniji. E, baš ću vidjeti. I tu ću oceniti tu elitu što si rekla. Dobro, samo imam pitanje, kako ste? Meni je stvarno loše, Lea. Ti snimaš moju nesreću. Šta ti je? Uopće gluposti, šta ti je? Loše mi je, znači, kao da mi je pritisak skočio i vidim neke tačkice. Ne možda suši, ajde Petre, molim ti izgoogli za video, sad će mi mrzati Petar najviše na svijetu. Da li može da ti skoči pritisak od sušije? Kad zatvorim oči vidim mamu i tatu. Ljudi, stigli smo u najnoviji restoran, drugi po redu za danas. U pitanju je Angry Monk. Da se vidi. Sala je oduševljen. Presrećan sam, ovo je moj omiljeni restoran. Inače ću jesti sushi na tvoju preporuku, pošto ja inače volim sushi. Inače su se malo preposvađali i sad mu jako neprijatno i neće to da kaže, ali ja ću reći da razbijem ovu neprijatnost. Ja sam na ivici da napustim ovo snimanje, ali bukvalno stvarno, jer ja obožavam da jedem sushi i prosto danas mora sve da bude uobrnuto zato što je retrogradni Merkur. Ajde ti mi ga otvaraš vrata. Ajde. Hoću da mi kažeš mi amor i da ja sam tvoja obsesion.
Misliš je njaha ajoru! Hteli smo u najelitniji restoran u Beogradu, ovdje je ulaz 1.000.000 dinara. Pizza? A, pizza. Jo, haluciniram. Ovdje su mi kvijeli gluta. Se popijemo po jedan, ajde, to okusimo. Šta nam najviše preporučujete? Šta preferirate? Slatko, pina kolada. Recimo za vas slatko, last geisha. Slatka su slatka. Bude ovako malo slatko, ali i citrusno isto vremena. Šta je citrusno? Vočka. Vočka. Da. Sa juzom nešto. Može, da je nešto... Da, ja volim inače i blue lagoon. Nešto od toga. Jer, pa ne, ja sam totalno teška osoba. Mi smo baš toliko old school. Znači... Znači... Ne, ali samo ti sam. Samo donesite od neka tri različite narežnog dela koji imate, mi ćemo biti jako zadovoljni. A šta ćeš slušati, koji ćeš? I to da nam preporučite neki najbolji. Jednu ćemo uzeti porciju. Onda ćemo rock and roll. Rock and roll, znači sve. Dobro, jedno češće. Ja moram da kažem za Zaleta. Zaleta kad je rekao, blue lagoon, a ja, a ovdje gleda sam neka gejša, ovdje. Znači, nisam tu nisam. Pa šta je, treba što volim. Kaže, vrati smiju. Ti si moja ljuba, moja dobrica, moje sve. Ti bez obrazna, ovo je. Čega? Ovdje treba da sve grođe. Ovdje? Tačno ima 100 za tvoje prijatelje. Koliko ih imam sad? Tačno bi ovaj, bi ovaj bi odvojili. Ovaj jedan. Sjedi i ovo. Ovo je prelepo. Sjedi na pune, ima nešto i radi ovdje kakve. Ne znam šta mi je. Džumbir ima, džumbir ili tako nešto. Sam alergičan. Nisam. Nisi alergi, to znam. Samo imaš nešto kad ti izrađe od tebe. Ja, udari me. Hajde, probaj. Živeli ljudi. Polako. Slađi ću čašu, le. Evo ti prvoj moj. Kao rakiju da si pao. Reci. Da, učite. Kao je moj? Znači, Lizner bi učao kao. Glođe, glođe se. Ovo je prijatelj, probaj moj. Probaj moj kamer, ne probaj moj. Lep je. Zemam sam prosto sebi. Ocena. Ajde mi baci svi smo dali ocenu, koji nam je ocenu da gađe? Na Valentinu. Malo je to lepo, iskreno, ali je 9. 7. Meni 9. 7 te odem ubije. Znaš što mi je, na primjer, ako ti kažem da mi je bilo šta najbolje, ne možda mi pitaš da se pitanje, znači daj mi je bilo ono... Otko zna da li imaš pare, vidiš da kako vas ima. A ti delam jeftin, on toga čeka. Da. A to nama sigur suši. Ja mora da ima sustav svaki. Da. Aj! A šta je ovo od ozdu? Jo. Jo, jako dobro. Ovo je do njihove rolnice. Znači minus raspada im se rolnicu. Mislim, dobar je. Nije wow. Lošiji mi je od onog malo pre. Lošiji? A pritom ovo je restoran ovako elitan, trebalo bi da bude wow wow. Ja pa ja ću onda umreći. Rolnica se raspada, moram da samo snimi ovo. Uglavnom ko jedu sam pravila suši, pa se ono raspada. Ocena za njega 7. Prelepo, toliko je lepo, ukusi su jako onako, kao pomešani. Prelazi konoma. Ana, baš uzmi probaj, mislim da će se tebi jako sviđati. Ne, Ana, probaj stvarno. Kokteli su inače savršeni. Moj koktel je prelep, caletov Janin je očin. To je četvrti. Le, uzmi, Ana je osta gladna. Ne, ostavila sam. Ti kaš ružno ti, jeli? Ostavila sam Ani 2. Ovdje mi je 8. Stvarno ti ovdje bolje. Bolji. Znao sam ga brže progutao jer je bio raspadnut ili ne znam šta, nisam ga dugo žvakao. Raspada se, veliki minus je baš, ljut je.
do jaja. Meni se puši veliki mi iz očeta. Da, Pika Oktel, si ga naručila? Gledaš. To je još jak na sve ove popije, ne mogu se zajedno. Ti si psihički nestabilna. Sve u svemu, ovdje je lepa atmosfera, lepše da. Lokal u tom smislu, ali je muzika mnogo top. Skuplje. Mnogo, ovdje dobar dan košta 50 evra. A nisu nam rekli dobar dan, nismo tražili. On je pitala, voliš spicy, volim spicy, ali da bude ljuto, da ne bude žlako ljuto. Reci mi, jel bi došla ovdje nekom osobom? Da, ne na suši, došla bi nešto drugo. Piletinu si počela da jedeš. Ne. Ok, ajde da kažemo sad ovako, prvo cijene nismo dokumentarisali, u prvom restoranu ukupan račun za sve bio 3000, ovdje je 5. Da se razume, mi uzimamo po jednu porciju da, svuda. Da, jer nemamo pare za više. Znači, da ja volim... To bi... Ja bih platila, no, da, da, da. Pošto mi ovaj video izaći milion dinara, ja hoću da ovaj video ima milion pregleda. A kad hoćeš da ima milion? Ja zatražem, ti manifestuješ, ajde manifestuješ. Važi, ima milion pregleda, mi idemo i... pijemo koktele. Ako bude ovo ovaj milijon pregleda, mi pijemo koktele. Ljudi, ali bukvalno pijemo. Znači, vidjet ćete Leo prvi put u životu pijenu kao guzicu. Ja neće nikad u životu se nisam napisao, da će to biti pregleda. A ovo su me vidjeli. Ovo znaš. Što sam ti gledao, ne? Nije niko bilo žodno. Njaš, ja, žodčino. Anyways, idemo u Go Sushi. Go Sushi. Sada smo došli u Sushi Place, za koji je Ana Lazarević inač izjavila da je najjeftiniji, ali najbolji. Znaš kao smo ti, ja? Bonnie Klein. Ne, kad su karamela i kako su dala ona žena kad su vodili. A što mi onaj tim preljubnici? Sjeti se te misli. I mi ćemo sada ući diskretnu u kafić. Diskretnu kafić i pronađi ćemo Mirjanu kako vara svoga muža. I oni ulazi. Znaš da vidim šta imam? Kada dođem bez njega pašavati, kada jelovnik vidim da izgleda. I kad imam prste mast. Ča, znači ima ovaj mast, ali vidim kako se vidi dobrat. Ok, so one crispy curry and one cheesy curry. And that's it. Hvala mi kažem na jako bitnu stvar, ovako. Ovo je počet da dešava i s aplikacijom za dostavljanje i stvarno mislim da je vreme da se progovori o tome. Nemam ništa protiv zapošljavanja stranih ljudi koji traže posao, sve mi je jasno, iako i dosta naših traže posao, ali u redu. Ali ukoliko zaposlite osobu koja prosto nije odavde, ja nisam dužna da pričam engleski. Mislim, ok, ja ga pričam, ali možda dođe moja baka u lokal i ne mora da priča na engleskom. I mislim da mora prosto osoba koja radi, da li u aplikaciji za dostavu ili u restoranu, da razume šta je pitam. Nisi imala Ana, ja sam tražila najbolje suši, žele ne može da ne razume šta je najbolje suši. Mnogo si to okrutna i bezobrazna, ponovo ti kažeš. Pritom, Mica je jako ima simpatičan pogled. Ovako. Nisam rekao kad ona žena nije fina. Ne, fina, ne razume. Razumeš, čak i kad smo rekao na engleskom, da najbolje suši, ona kaže... Svi su isto. Što treba da se baca ovdje? Alo, kako sam juru, kad smo govorili. Kad neko kaže se baca, da mi kaže ovaj ti je ovakav, ovaj ti je pikantan, ovaj ti je ljud, ovaj je sladak. Ovaj čak što bi šnjel za koktel, ovaj ti je malo, ovaj ti je... Jes, ja kad umro nisam od koktela. Ocena. Pa za ljubavnost, mislim, ona je slatka kupacija, nije. Pet. Ajde, što ne priča jezik, što ne priča jezik, nego društvo, ne, što nije ni preporučeno ništa. Pet. Ajde, šest. Pet. Zati jer je slatka. Mračno mi je, negativno mi je, depresivno mi je. Lep interijer nije ugrejano, nema dušu. Nigde nismo duže čekali, a pritom najprazniji lokal do sada. Sedimo na paleti kao u sauni. Sedimo sa istim stolom, čuti štiče. Čutim ja, energija nula, znači pala mi energija dok čekam. I meni. Sedam ljudi radi i ne mogu dve borice za uši jednog. Eto vam. Pravi se da je sve okej. Amazing boss! Thank you so much! I ovdje je pun ima običan soja sos. And we also have less salt soja sos. America. I will use the regular one, because this one is like the best. Da, ima ljudi koji ne razumeju ništa što ti rekla. Imate obični sos, imate ovaj ljud. Ti se razumeo. I prosto turite šta hoćete, uči nisu malo crno. Imate šta piće koje lomite nogom. Kaže se ovako protrvite, sam da lakše pomoći. Ovo je dobro, ali neslan. Neslan? Mi slušamo kućićima sat i brutalno. Brutalno. Znači, ovo je meni najlepši. Znači, najbezukusniji. Znači, ovo je najukusniji. Ovaj. Ajde. Ovo je meni najlepši. No, lepo. Ajde, ajmo ocjenjivanje. Ljubavnost ostaje ona ocena. 10, ovaj, znači, ovo. Ovaj gore mi je 6, ovo je 10. 10, kad slažemo se po kuća prvi put. Ljubavi stara! Srca oko njih! Jer ti mi uprostili sve dana. Naravno! Koji si mjesec? Još mi drago što si trudna. Jako bi napravi neprednih situacija i da odemo. Sećam tebi rođendan, sećam tebi rođendan. Happy birthday!
Anči, ajde ti malo da se uslužiš. Šta je ne daš da jede? Da terorišiš devojku, radi danonoćno, ništa ne jede. Ida u rukavicu, trete, ne. Cena ukupna 1720 dinara, pritom su imali dve porcije sušija, nisu imali piće, ali definitivno jeste najjeftiniji suši. Najjeftiniji suši i najlepši do sad koji smo jeli, iskreno. Ja koji nisam ljubitelj, samo zbog osoblja ne bi dolazio i zbog interijera, ali ovako da jedem bi došao. Naručivao bi online. Idemo u Sushi Factory! Ja nemam glas od sušija. Factory! Idemo! I Viktorini Anđeo prolazi, Lea Stanković ide u garažu da pati. Jedna jedna, zaboravila karticu sa parking. I će biti zaustaviti saobraćaj ovde i platiti garaž. Idemo liftom. Aj, trči, trči. Otvaraj! Zviznula sam na vrata od lifta. Ana makar da je to snimila, nego se smijala. Danas sam slomila tri stvari u sobi, počeo retrogradni Merkur, posađala sam se sa Caletom. Šta je sljedeće možda se desi? Zviznula me vrata od lifta, ubila me, ubila! Ubila me, zagrnula me! Žena gleda ovako, ove! Hajde mi treći situaciju, ja uleću u lift i... Jo, skeč. Du! Bukvalno tako. I žena koja nam neka da će dizati. Žena kaže, nije možda se dizati. Neće, ja sam tako nogom stala, a molim te, pipni, pipni ovo. Pliva svaki dan. Ovako, Sushi Factory ne radi, nije znano ko kuće. Energija mi je katastrofalna zbog pesme koju je Lea pustila, o tome ćemo drugo. Ko voli tu pesmu neka lajkuje ovaj video, ko ne voli neka komentariše. Sushi Factory ne radi stvarno, danas neki imaju tehnički probleme, tako da smo mi došli u Galeria, W Sushi. Lea, zašto tako pričaš preko kurza? Došli smo u Galeria. Zavrčili smo u Galeria. Joj, m... Aaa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 a
Žena nam prilazi i ne zna što se dešava. Ne tuci me, Lea! A, ne dire mi sedište, bre, idiot, jedan skupa auto, nemaš para da plaći. Tako da idemo... Baš je danas super da su položili. Idemo u vesu u 60. Marš u pizdu, mati! Ti radiš, da vidimo. Cale! Idemo u... U restoran. Šta radimo? Ljudi, mi ćemo se prevrnuti. Koliko je još nova vrata? Prst je sad 1000 euro za nova vrata. We're right here in front of the restaurant where we're gonna try out sushi. I tako je, to je to. Šta je to to? Ljudi za nepisne kao ja. Znači, stigli smo do posljednjeg restorana, nadam se da će biti lepo i da ćemo se najesti. Na primjer, ja nadam se da je to to. Najesti se neki. Ja? Ali ja ću vam preporučiti. Ti? Cijel dan preporučuješ, meni nije dobro, ženo Bože. Ja idem na ispiranje danas. Šta ćeš ti preporučiti? Ti ne znaš perlu da vežeš. Tebi nije do... nemaš zakazano. Bolje vas našli. Thank you so much. Ovdje ide jedna velika pohvala, tu radi žena koja vidi se da nije naša, iz Azije u svakom slučaju. Azije! Nam se obratila na čistom srpskom. Bravo, dobrodošli, cu i tako dalje. Bravo, tako da, eto, to je primjer onoga kad smo rekli da treba da se zna jezik, kad radiš sa ljudima. Šta kao ti nije sramota, pa ovdje ima platu više nego ona tamo što je jadnica zaposlena. Ti ne daš koliko ovdje ima platu, ja se svinjam. I zašto sad ona ne dođe danas u kuši? A što mlati s tom knjigom? Muka mi te. E, kad moram da ti kažem, muka mi te. Ja sam ništa nećeš ti, Lea. Oh my god! Lea! E, tuci me. Izredi elitnog restorana. Da te bude sram. Cheesy roll, nebito što si imao unutra, i piše na kraju topljeni sir. Isu trenutka uzijemo to. Istopila se, Lea. Ana, šta ti želiš, reći slovo. Niši mi to, hvala. Joj, ja, na čašu vode, da nije upodna. A vojte, kako se pravi miljana kulica, ista. Hoćeš bokalče da uzmemo? Pa da imamo svi. A šta ćeš da jedeš? Neću ništa, samo stikta. Jel, tako kukladna ostaje. Oče, ćeš da sita dva. Meni je Ana jako nervira. Dva suši je pojela danas, neće ništa jedi. Ona danka dođe kući, kaže... Počete vi meni da pišete kako ja njoj ne dam da jede. Ne da, ja sledok. Jepre, nekaj, uzme najskuplje suši koje postoji tim odijom. E, sad joj nabacuje na nos da je jela najskuplje. Ljudi, meni je jako teško. I neprijatno, i meni. E, se sjećaš kad sam jela onu pastu s onim sirom? Najskupka. Nikad više neću uzmanje. Jel, ti sjećaš, žena je donela vatru, rađe tamo ja i niko dva degenerika pojeli. Ja ništa ne vidim više.
Ovako, čovjek ljubazu za ocenima. 10 Baš onako kako volim, niti... I priča polu, da... Serbijan, polu stranac. Niti previ... Nije, čovjek je Srbin ovaj. Nije čisto krvni, ne. Dobro, ne gledam. Nije bitno da li čovjek čisto krvni, nego samo bitno mi priča srpske. Odličan. Tačno pristup kad ga pitaš savršen. Ovo kako je, ovo je super, ovo ti je začinjeno, top. Da, jako ja sam napomenuo da je gazirano, Ana minus nije snimala. 3 minus sam danas dobila. Još gleda u telefon na poslu, ja ništa ne naručuje da jede, meni napravi. Meni stres mi kreće. I meni, ja meni čukavri. E, da ti pipim svi su. Neće, dobro. I to kao svog srca. Oživim me kao. Manifestujem te, le. Ali ja ne znaš da snimaš. Pa ja ovdje imam osobu za snimanje, ona ne snima. Oduzela mi je kamera. Mani, ovu licencu si oduzela. Ovaj restoran, tamo se negdje prolazi. Mi sedimo na kraju. I pogledajte, znači samo nigdje žive duše mi. Mi. Možemo ladno pobeći ovdje, pobegnemo. Moram da prokomentarišem, nam da ovo nije tema videa, ali jako mi se sviđa estetika restorana. Inače smo seli unutra. Jer je bilo sunce prijako napolju, dragi, sad imaš... Ovdje imamo prvu pomoć ako mi pozliju od posljednjeg sušnjskija, kamera. Jao, pamuk, pogledajte koliko je dobro. Pamuk. Ne dijeli tako sale naglo, to je pamuk, da. Pamuk. Naravno, ja sam prva koja testira. Lijepo ti je, ovo treba da se promeša, dole je ono... Ovaj sirup, kao? Da, ali puni džumbira, jako je ljuto. Ljuto? Puni džumbira, da. Ma ljuto. Ajmo, probaj više. Čekaj da probam. Da nema lubenica. Ima lubenica. To je dobar. Sladak, ali je baš dobar. Ali mi je prutav. Ne da probam. Ne, slobodno. Ne, stvarno. Malina je moja. Jel da? Gradit ćemo još zakon jedan. Još je lepo. Možemo okay. Još sva ovako. Ovo mi je katastrofa. Šta? Užas. Da, strašno je. Znači, ljuto, kiselo, užas, bomba. Ljuto je, nemoj znači... Umro, ona je još osjetljiva mi je. A ovaj je savršen. Ovo kao da jedemo pravo u pa, hvala. Ja, uvijek Ana sjebe cijel proces. A uvijek Ana uzme najbolje, znači... I neće, i... I najbolje. Ali ne. Neće. Hoćeš da probaš, Ančika, da se unesu? Imamo idu za paste, najbolje njene paste, se sjećaš? Njenu pastu, ljudi, njenu pastu. Dolaze vele majstor, dolazi iz kuhinje. Ovoliki sir za atrakcija. Ja je leo ovako. Nas dvoje. Prapirao. One njoke hlebe. Hlebe. Muljavo sve. Tako da, svuda pođi, Ančiku povedi i neka Ančika naručuje za sve. Za nas, a ne, ona je tako, ona je za sebe najbolje naručuje. Za sebe, i to neće kad ga naruči. Ona sad da je naručila, mislim da je čovjek akrobata iz ovog sve. A ima tu facu, onako, tako... Da, kao, niči! I ona kao, sve da i učini. Jes. Tako ja ih sve i činim svaki dan. Petre, molim te, odbrani. Orden da je staviš. Što možete da vidite, lepo pred svako snimanje, mora da se očešlja, muči našu Ančiku. Uopšte ne muči Manu, Ana, ja sam uzela da bacim pletenicu. Ana je rekla, nemoj ti se... Nemojte trošiti glas, molim vas. Hvala. Pogledaj, Ani, boli koliko je Naninom jača boja u odnosu na moje. Ne spredam se, boli stvarno. Ocena. Anin savršenstvo, moj i pit. Da imamo kako plete Ančika. Rekla je da želi opušteno, kao opušteno, da je sad kao ono... Opušteno, kao Pocahontas. Ana, za sve te ima, ali ti to shvataš. Ti svaki posao mogao bi da radiš. Ja pričam da zaposlimo jednu osobu, ne, treba Ani samo dati produkt u platu. Glasite u komentari. I ne sviđa ti se, slobodno iskritikujte. Odlično, Ana. To je zato što snimam, kad ugasim napušit ćete. Šta pričaš, evo ti? Aj, probaj se Ani. Ajde sad da se izbalavimo svi. Probaj Anina. Anina je inače kao moja. Anina je kao tvoja. Rekao mi da sam razmožena i sad nič ne se rotira sa mnom jer zna da su njihove slađe od moje. Sam se rotirao? Ajde se probaj Anina. Bolič. Probaj Anina. Anina je kao moja. Kao tvoje, bravo, da ti ništa od mog soka, dragi. I žalavila sve popila, gledaj, shvatili smo da nas ti častiš, hvala što me sada. Udio, slobo je tvoja slatka.
sad Ana hoće da se rotiraš, ti da uzmeš ovu, a ona, aje, stvarno si Lea, dotakla dno. Dno, dno. Žao mi je, nemoj. Aj. A vidi, Ana, ja čekam da kaže, ne, ne. Ona se još udaljava. Da se vidi. Neko mi se šancali koji se priča da je ovo muzika za istirivanje tijela. Znači, bukvalno muzika čista mi krene na podijelu. Moje kise, moje zada, mi je kuljim se. Njoj je kiseo sok. Ali ja se ne želi moje kiseo, njen je zada. Laže, sad smo rotirali. Odmah ćemo naprijed. To sve uzredimo. Može. Može, ko da jede, ko da gleda. A za mene je samo piletin specijalno. Znači, ljudi su zvorili da se šalite da naruči piletinu. Ana, snimi ovo veličanstvo kako izgleda. Ocena. Ljudi, ovo je nesmijeno. Odmah ćemo da demantiramo. Ljudi, ovo je... Mogu ja da ti ga stavim usta, moram? Stavi mi ga usta. Slow motion, moram te. Savršen. Sir se jako lepo. Lepo je. Ja ne mogu da objasnim kako je ovo. Lepši prethodnik. Meni je ovo savršeno. Važno. 7. Milion. Ja. Znači ko je najbolji? Ovoj. Onaj prethodnik. A najgori? Ne prvi, nego drugi. Što je drugo bilo? Petre, premotaj nam. Stigli smo u najnoviji restoran, drugi po redu za danas. U pitanju je Angry Monk. Taj. Znači, prvo je bilo Angry Monk. Angry Monk. A mogu ja da dobijem i nož? Znači, kao pravi samurajski sola. Kako je tvoje? Jo, jako mi sviđa nož. Ja ću njega upuceti, mene uzmem da ga uzmeći. Meni je riba presela. Više neću ni za post jesti ribu, gladovat ću ceo dan. Ništa neću jesti, samo pokušaj, pijem i to je to. Uništila si mi moj život ceo dan. To si namerno uradila zbog Aninog rođendana. Što? Da ne bi ja imao energy za rođendan. Pa i sutra ćeš da jedeš isto, suši. A sutra je njeno. Pa da. Ne do ti Bog da se suši. Ja ću se najesti pre rođendana. Ne, pa kod mene ideš oštirku u kuće prvo. I onda na rođendanu ništa neće biti osim suše. Biće meso. Biće. Najskuplji restoran za danas, 6.015 dinara. Najskuplji video za danas koji je Lejca odradila. Ali dobro, pored porcije suši je naručio si ti piletinu. Homemade. 4 homemade iced tea, voda, najskuplji. Jedan si vratila zato što se nije svidio. Sako su ga napadili. Pa si onda mešala čaše jer si razmažena pa ti nije bilo dovoljno slatko. U svakom slučaju, vi, suši, top. Da li inače vada prvi komentarisao, još da mi se jede jedna pljeskavica kurmanska. Unjena kurmanska, ja ti se kunem da bi ja sad pojao sebi da... Meni dobro nije, ja suski ne volim, ali Leu zato što poštivam iz nekih drugih razloga njoj poznati. Zato što imam Diamond Gold. Diamond Gold ima, pa sam onda morao da žderem suski i da gunim kako je lepo. Međutim, nikad ne bi jeo suši. Pitajte me zašto. Zašto? Ne bi, pa ne bi. Jednostavno, nikad se ne bi prebacio na suši da jedem. Mislim, kad se ne prebacio, treba se prebaciš, jedeš ga ponekad. Ne mogu, svakno, ne. Koliko vam se svidio ovaj video, mora da ima... Lajkujte, komentarišite koliko pregleda da snijemo sljedeći deo. Pregleda da ima... Aj 400.000, da budemo realni. Aj. Za dve nedelje da ima 400.000. Za dve nedelje 400.000, potrudite se, snijemo isprobavanje koktela, znači prvi put ćete me videti u malo drugačijem stanju. Tako je, Lea, pitujem, postavljam pitanja, a ona pijana odgovara sve. Sve ćete saznat, sve. Ljubimo vas. Zima mi je. Vrgini! Hoću da kupim neki duk suzari, bilo gde, Verška, Stradivarius. Zima mi je.